Ako se budiš ujutru, snuzuješ svoj alarm, imaš utisak da ti je svaki dan isti, da se ništa ne menja, da koliko god da se trudiš stvari ostaju iste, da ne znaš koja je tvoja svrha, ne znaš koji je tvoj put, ne znaš čime treba da se baviš, ne znaš kuda uopšte da kreneš, deluje ti kao da svi drugi ljudi na Instagramu i TikToku su ušli u svoju svrhu, svi žive taj neki ispunjen zabavni život, putuju, zarađuju, uživaju, a ti nekako se osjećaš izgubljeno, osjećaš se tužno, osjećaš se ljuto, zato što ne znaš koji je tvoj put i hoćeš da otkriješ svoju svrhu, onda je ovaj video za tebe. Upravo zato što sam na Instagramu objavila jednu anketu gdje sam primijetila da većina mojih pratioca, moje zajednice u stvari, da ljudima treba to, da se osjećaju da nisu ispunjeni, da pate, zato što žive nekim tuđim životom koji ni nije njihov, imaju utisak da su im drugi ljudi nametnuli. Pa upravo zbog toga ja sam organizovala poklon moje zajednici, znači potpuno besplatan webinar, free webinar, u ponedjeljak u 7 uveče na temu svrhe. Na samom webinaru ćemo upravo pričati o tome šta je uopšte svrha, šta je svrha u ovom našem životu, kako da otkrijemo svoju svrhu i svoj put, kako da čujemo svoju intuiciju, kako da se povežemo sa sobom, tako da zaista dobijemo odgovor koji je naš put, koja je naša svrha i ona najbitnija stavka, a to je da preduzmemo akciju ka toj našoj svrsi, ka tom našem putu i da živimo tim ispunjenim, predivnim, inspirativnim, kreativnim životom. Tako da, ako je ovo nešto u čemu se ti zaista pronalaziš, sad sve ovo što sam do sada pričala i u sebi si mislila ili mislio da, onda te pozivam da dođeš na ovaj webinar jer zaista ću tu dati puno odgovora, puno znanja i ono što je najbitnije, podelit ću zaista sa tobom svoje životno iskustvo, jer sam i ja nekada tako, evo baš sam sada u stanu kod mame ovdje u Beogradu i ja sam nekada sedela u ovoj sobici 2x2 kod mame i sećam se, razmišljala sam, to je bilo pre samo 2 godine zapravo, razmišljala sam, Bože, evo trudim se, radim od svoje 17. godine, svašta sam nešto probala, sa jednog na drugi posao sam išla, nema šta nisam probala i trudila sam se i radila sam i gledam one ljude na Instagramu i na TikToku i uživo upoznajem koji mi govore bavim se filmom, evo super mi je, gradim svoju karijeru ili bavim se fotografijom, otvaram studiju ili bavim se modelingom, to je to, pronašla sam se u tome. I ja sam znala da ja imam tu energiju, da ja imam da sam ovdje za nešto više, da ovdje nisam za neki osrednji život mediokriteta, ali nisam znala šta je to. Vršili su ljudi na mene pritisak. Opredeli se. Ja sam imala više interesovanja uvek. Zanimala me i moda, i fotografija, i putovanja, i psihologija, i filozofija. Nisam znala kako da se opredelim za jedno. I stoga nisam ni mogla tu svoju energiju da dam u to nešto. I totalno je moja perspektiva svega toga bila iskrivljena i moj nivo svijesti je naravno bio mnogo niži nego sada i nisam razumela i nisam znala kuda da krenem. Zato sada iz ove perspektive gde sam sada, kada se osvrnem na sve to iza, ja tačno vidim i znam koji je moj put, koji je tvoj put, odnosno koji je svačiji put koji ide putem svrhe. Šta treba da se uradi, kako treba da se uradi i to sve želim da podelim sa tobom u poklon webinaru. Šta je svrha, kako se otkriva, kako se povezuješ sa njom, kako preduzimaš tu akciju, kakav je bio moj put i šta bih ti ja preporučila iz ove strane kao neka, da kažem, ajde, sestra, drugarica, šta bih ti ja preporučila da nekako zaista živiš ispunjeno. Jer ono što mogu da ti kažem najiskrenije jeste da zaista je moj život potpuno drugačiji. Evo možeš da odeš na YouTube, moja prva videa gdje sam ja još uvek bila i radila neke druge stvari u svom životu, ja sam izgledala potpuno drugačije, moja energija je bila drugačija, ja sam pričala o nekim drugim stvarima, bila sam dosta stidljivija, dosta povučenija, definitivno manje srećna, definitivno manje smirena
I zaista mogu da kažem da kada sam ušla u tu svoju svrhu, onako stvarno potpuno priznala sebi i shvatila da je stvarno to moj put, ja sam se bukvalno i fizički promenila, ceo moj život se promenio. Tako da, zaista ti to govorim onako iz svog iskustva i želim da što više ljudi uđe u svoju svrhu, jer mi svi imamo talente i svako od nas ima neke veštine i ono soft, kako se već zovu, hard and soft skills. Svako od nas ima neke veštine, samo što su nas tokom cijelog života su nam govorili da te neke možda naše veštine nisu dovoljno dobre za ovo tržište ili šta god su ti pričali, napunili su ti glavu glupostima i ti si se udaljio ili udaljila od svoje intuicije, od svog bića, od svoje duše, od svoje svrhe. I želim da svako zaista nakon mog webinara otkrije svoju svrhu i hoće otkriće svoju svrhu i živi će svoju svrhu. Tako da ovo je moj poklon mojoj zajednici. Pošalji mi na mail ždrnjairena4@gmail.com, pošalji mi svoj email da ti pošaljem poziv za Zoom ili se javi preko Instagrama, preko TikToka u DM. Ja sam na svim društvenim mrežama. Obavezno me zaprati tamo jer svakoga dana se javljam sa inspirativnim porukama i jako ti se radujem. Obavezno se pridruži jer ovo zaista ne smeš da propustiš.